I evo ga, pošaljem gledam, snimamo random prank challenge, odnosno prank radimo. Evo, sam već počeo. Ja sam napisao, čekaj, svaka ja mi napisao šta je, ja što iznevjer sve, napisam što. Ako šta ću ja, on je napisao što, ja njemu napisao ti meni govorio svašta kada smo pošli kući to iško, ali nije ništa, nisam ga ni vidio kad smo pošli kući, moram to. Prank. Psovu. Joj, evo ga prankam. Dobro. Dorasće. To je dobro. Znači, prankamo, ako niste vidjeli Dženana Hasanovića, Dženan Hasanović, jer ga prankam. Ide sa mnom razred. Evo piše, ti nam pješ. Ti odgovorit ću im. Ovo je prank jer on ide sa mnom razred i na kraju klipa ću reći. Iđete. Dženo se boji Anela Delića, tako da bojicu istuče Anel. I Anel ide sam u razred da se boji. Pozdrav sad za Anela Delića, odnosno Team Strike. Mene Team Strike. Jel ga pranka? Sad ćemo ga nazvat. Znači, zovemo Dženana. Ćemo ga nazvat.
što je ova džina. Evo ga sada nazovemo. Ne znam da li će odgovorit šta. Znači radno prank na randomus. Hajde džinan. Halo! Hej, prekide, glavonja! Hoću ga ovako prank. Da se ja... sad će. Sad ću da... I počeo sam ga polaka na pranka. Jel bolje je bilo da ja govorim nazove, ja da prekinem. I opet nazovem da prekinem. Ne znam. On odmah izađe, nakon mi je laga. Halo, Džejno! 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 Halo! Ko je ti jučer? Džejno! Hej! Ja pa ne znam. Ko je ti jučer nešto sa... Ko je ti jučer sa nešto psuješ gor po putu gor, psuješ meni, ja ne li Bakiru. Ono tebi ono bio Armin Becirović gori udario Dejani Jadekama. Koga je udario? Što? Pa nije, mi smo... Dejani udario. Jesi i ti bio bijen? Ha? Jesi i ti bio bijen? Pa bori drugoga bokserima. Tigra, di, kakav ti van djet? Pa je vidio. Ha. Tako. Znači... Ali nije bilo izašli igrati da bilo izvosnog. Isane. Dobro. Jučer, ja, kad je bilo? Jučer ti tamo, nikak se kaže, dol ispred škole psuje, ali ispred škole nije tam. Nego ispred škole kaže, Amile, jebem te, čeka, Amile. Kome ti to, kome? Janelus. Pa Janel je bio. God, nisam, ali sam god rekao, Amile, jebem ruhala. Meni govori. Ono, kad smo te zvali, ono, kad smo bili prvo... A? Ja izvali, kako ćete me zvati? Kad sam bio onda ispred, kad sam bio onda uz putiće. Ja nisam vidio tad. Aha, haj, stani, Dženo. Dani, bit ćeš klip. Bit ćeš klip prank. Ćao. Ha? Bit ćeš klip prank. Yes. Ha? Ha? Jesam ti prank. Ko? Šta? Kome?
A šta da čuš? A? Šta si ušao? Prank radio sam na tebi, prank. Pa više sam ja tebe ispran kod ti mene. Evo ide ja snimam. Eto, ljudi, to je bilo to. Ispranko sam Džena Sanović. I eto, prank je bio na njim. Eto, to je